Dobroveče svima, ja sam Ana Aranđelović, a vi gledate još jednu Dolce Vitu. I obično dok ide špica, gosti i ja ćutimo, ja se skoncentrišem za najavu, ali ove večer je bila nešto drugačija situacija. Kaže, ajmo Ana, malo da dignemo atmosferu, sladak život, slatka priča, ajmo šta ćutimo. Tako da ove večeri će, nadam se, u tom stilu i da se nastavi emisija. Večeras po prvi put u Dolce Viti, u slatkom životu, Dejan Stojiljković, pevač, poznati kao Deki La Campanella. Tako, niška publika te tako poznaje. Tako je, dobroveče, ja sam Dejan Stojiljković, poznati kao Deki La Campanella. 007 ili kako? Stojiljković Dejan. Stojiljković Dejan, da. Dobroveče, dobrodošao po prvi put u emisiju. Hvala na pozivu, baš mi drago što sam večeras ovdje. Krenulo nam je leto u punom jeku, iz raznih bašta kafića čujemo muziku, ima i živih svirka uveče, svirki uveče i uvek su nam ti muzičari nekako bili interesantni, kao da vode neki drugačiji, neki mističan život. Pitamo se šta li oni rade preko dana, ne vidimo ih toliko po gradu, verovatno spavaju, onda kad oni ustaju 5 popodne, onda imaju svirku, kad ležu 5 ujutru, kakav život vode. Je li to tačno? Pa verovali li ne, ja se uvijek to pitan, kakav život vode ti muzičari koji spavaju do 5 popodne. Izgleda da nisam uopšte prototip takvog muzičara, jer je kod mene nešto malo drugačije. Ja sam već, ja mislim, 20 godina, nikad nisam duže odspavao, ne znam, od 8-9 ujutru. Jedino ako baš ono do jutarnjih sati ima svirka, pa da malo dam sebi oduška. Nekako sam navikao da nakon svirke, kažem koliko trajalo do 1, 2, 3, da od 8 već budem aktivan, jer nekako, nemam pojma, mislim da bi mi dan propao, onda bi morao tu svirku duplo da naplatim, jel tako, pošto 2 dana gubim, ovako jedno veče izgubim, samo sutra dan krećem odmah dalje. Da, da, pa dobro, dobra organizacija. Ali puno je posla i na neki način mislim da bi stvarno neke stvari prespavao ako bih dao sebi takav luksus da se probudim u 1, 2, 3 popodne. Možda kad bih se samo bavio muzikom, možda bi to bilo na neki način i logičan, jel tako, sled, sviraš do ranih jutarnjih sati, prespavaš dan, pa opet sviraš i znam zapravo neke ljude koji tako i funkcionišu, ali nažalost i na moju sreću. A čime se ti još baviš pored muzike? Pa, u suštini, koliko traje band, toliko traje jedna moja ekipa, jedna moja priča o MIDI failovima, matricama, ritmovima, da sad možda previše nekom tom terminologijom ne davim, ali ljudi koji se bave muzikom znaju. Zapravo radimo... Šta, znamo svi, cijela Srbija peva, svi idemo na takmičenja. E, upravo to, upravo to. U posljednje vreme smo mi kao firma doživjeli tu ekspanziju da jednostavno jedina smo firma na prostorima bivše Jugoslavije koja se bavi proizvodnjom MIDI failova, matrice i ritmova. To je ono što, recimo, klavijatura, pustite matricu, ona vas prati, ili ovo što kao za karaoke. Tako je, Pinkove, Grandove, tako je. Tako je, znači kompletno dugi niz godina sam u poslu i oko benda i oko firme, tako da na neki način preko dana spremam to sve što uveče moraju ti ljudi koji koriste naše matrice da imaju, a onda uveče ja dam sebi oduška, pa čak nekad svirka mi dođe kao odmor. Pa šta je lepše, raditi tako kao iz senke, se baviti muzikom ili biti sa publikom? Pa u suštini, nekad mi prija više da sam na bini, nekad mi više prija da sam u kancelariji, da to programiram sve za te muzičare. Međutim, sigurno da malo više uživam u muzici, jer sam nekako ceo svoj život, ma koliko bilo tih raskrsnica životnih, kad ono se čovek lomi, da li će na ovu stranu, da li će na ovu, nekako sada kad pogledam iz ove perspektive, mislim da su svi putevi, ne samo pravci, nego i svaki smer je išao
ka tome da se bavim muzikom i da ostanem u muzici evo svih ovih godina. I mislim da kad bi se ponovo rodi, kad bih imao mogućnosti ponovo da biram, da bih opet nekako taj put samo bih možda malo, onako, malo ga suzio da ne lutam previše. Da. Jer, kažem, ipak vidim da uživam u svakom trenutku, bilo da se radi o tom kancelarijskom poslu vezano za muziku ili na Bini. I mnogo mi je drago da mogu da od toga i živim. To je vrlo jedna lepa stvar da čovek sve što radi u životu mu bude pre svega zabava. I ako tu zabavu može i da naplati, da živi jedan pristojan život u Srbiji, a ne treba puno za jedan takav život, onda mislim da je čovjek ispunjen. Jasno. Deki, koliko dugo opstaje bend? Kada ste počeli? Čija je to bila ideja? Mi smo 94. u Kolumbaru, tadašnji Kolumbari. Boga mi, to je jedno lepo životno doba i jedan lep period bavljenja muzikom, jer tad nisam bio toliko opterećen da moram da poplaćam sve račune ili da moram da obezbedim za porodicu ili za koga još koji u moje ekipe, nego tad sam se bavio muzikom baš isključivo iz zadovoljstva. Tad me nije zanimalo da li ćemo mi naplatiti to veče ili ćemo samo svirati ovako, ili bitno je bilo druženje, bitno je bilo da što bolju atmosferu napravimo. E, to iskustvo koje smo, da kažemo, tada 94. na vamo krenuli, nekako se to pa kasnije pretočilo, pa kao to iskustvo sad možeš ti i nekom da naplatiš. Kako zapravo. Mnogo je bitno da to što naplaćuješ, da onaj ko koristi tvoje usluge, da se ne osjeća prevarenim. Zapravo da kaže, e, to što su oni uradili, to zapravo košta toliko, pa možda čak košta i više, ali su oni to odradili na najprofesionalniji način. I meni je to veliko zadovoljstvo. Kad mogu tako da ljudima, svima budem dostupan i na neki način, to je ono što i mene zapravo i drži da budem i dalje u nišu. Sva ta poznanstva iz mladosti, sa početka karijere, sve su to moji sadašnji fantastični prijatelji i odlični poslovni i ovako privatni. Jel imaš neki plan? Do kada sebe otprilike vidiš u muzici? Jel možeš da zamisliš da Deki La Campanella sa 65 godina peva? Pa verovali ne, mogu. Jesu li to planovi? Mogu. Jednostavno, jedino što tu mora malo drugačije. Evo sad, skoro smo imali jednu svirku, pa mi čovjek jedan kaže, koga nisam sreo 10 godina, on kaže, mnogo ste, kaže, promenili repertoar i promenili ste, kaže, način izvođenja, tako da. U vreme ono kad smo se mi zadnji posretili. Mnogo je bitno da u današnje vreme čovjek se lako prilagodi na ovo nastaloj situaciji. Da li je to muzika, da li je bilo šta, ne znam, pričamo, skoči evro, sad neko stane zbunjen, on propadne, ne, snalazi se nešto, petlja i drugo, zatvori se jedna firma, pređi u drugu, prilagodi se. Tako, na neki način to prilagođavanje je meni bilo u početku možda malo teže, jer smo u samom startu bili bend koji svira isključivo pop rock muziku i to XU. Međutim, kasnije, nekako kako su nove generacije dolazile, ta pop rock muzika nije nestajala. Tu je i dalje, ali su ljudi koji su slušali tu vrstu muzike prestali jednostavno da izlaze više po kafićima ili po diskotekama u to vreme. Kako je izgledao početak? Da li ste nailazili na negativne komentare, da ljudi kažu, ma to ništa ne valja, nemaju pojma ni da sviraju ni da pevaju? Pa naravno, kako je bilo. Možda to nije baš dolazilo do mene onako da mi neko to sad u lice baš kaže, ali ovako usput, pa uvijek je to bilo onako jedna uvijena forma, blaže, kao ma super ste, nego ne leži ti baš da pevaš, recimo Čolića, pevi se ti tvog bajagu, imaš bariton glas, ili kao nemojte takvu vrstu muzike, to više niko kao ne sluša. Jednostavno, pametan čovjek iz takvih reči izvuče suštinu šta su tebe ti kažu, pa na neki način izabereš ono šta je. Nikad se nisam ja opterećivao time da neku pesmu ili neki aranžman radimo u originalu, pa sad ako je Čola pevao, ne znam, gore visoko A, da moram i ja to. Ma jok, spusti ti to kako tebi odgovara, pa ga ti pevaj na neki svoj način. Bitno je da ti pogodiš lepu atmosferu i mnogo je bitnije da ti repertoarski uklopiš, u zavisnosti od toga kako kreće zabava, da ti tako i prilagodiš, da ima neku uzlaznu putanju, da je ta zabava ima svoj vrhunac, da kasnije se to sve lepo smiri, da na neki način budu zadovoljni svi ti ljudi. Ja nekako sam time opterećen da kad sviram, naročito kad smo radili te ranije mini koncerte ili neke te žurke po klubovima, nekako sam želio da u toj večeri uživaju svi, i oni koji slušaju tu vrstu muzike i oni koji ne slušaju. Jednostavno da im se tako prezentira to da kažu, ja to ne slušam, ali mi se sviđa kako oni to rade. Da. Primećujem da danas mladi u Srbiji tekako su okrenuti ka pevanju i svako pokušava na neki svoj način. I sad nekog podržavaju roditelji, nekog ne. Šta je po tebi važno da jedan pravi kvalitetan pevač ima?
Pretpostavljam da ti mladi ljudi koji su odlazili u neke talent show programe su te pitali, deki, imaš dva minuta da me čuješ samo kako ti se čini, idem na takmičenje. Šta je važno tu kad ih čuješ? Gde prave greške? 10 godina sam ja usko povezan sa Grandovim zvezdama, sa u poslednje vreme i Pinkovim zvezdama, jer im radimo te matrice i sa tom produkcijom kompletno gore iz Beograda. I na neki način jug Srbije često dolazi do nas, do naše firme, da malo sve to tako da dopunimo, da vidimo šta njima treba. Mnogo je bitno kod te dece koje, da pre svega imaju cilj zašto su se prijavili na neko takmičenje ili zašto to rade. U poslednje vreme roditelji malo, da kažem, zloupotrebljavaju svoju decu, jer pokušavaju da ih gurnu i misle da je to lak način da se dođe do novca, jer mi zapravo na TV ekranima gledamo jedan raskošan život svih tih pevača, je tako? Da. I mislimo da je to vrlo lak i ono put posut, ne znam, zvezdanom prašinom. Međutim, to zna da bude jako nezgodno. Naročito u poslednje vreme s ovim ugovorima koji se rade, tu je neka vernost od 7 recimo do 9, 10 godina. I sad recimo, ok, ti niko nije znao za tebe, ti postaneš zvezda, pod navodnicama još uvijek nešto zna se šta su prave zvezde, ali postaneš poznat, poznati, e onda počinje malo drugačije. Onda shvatiš da si možda samo ti broj u celoj toj mašineriji i to nikog od njih ne zanima kako ćeš ti finansijski da prođeš, nego oni gledaju neke svoje interese. Da, jer dobar deo svoje zarade moraš da daš onima koji su te pustili tu da nastupaš. Da, zašto bi neko uložio u tvoje dete, u moje dete? Jednostavno, oni vide u tebi samo dobar način za zaradu. E sad, gde se to javlja najveći problem? Najveći problem su ta putovanja. Vidiš, Srbija naša nije pogodna samo da ti sviraš Niš, Beograd, Novi Sad, nego moraš i da putuješ van okvira. To je lepo u početku, ali onda kad ti se zaređe, kad još veće zarade, oni krenu od srede do nedelja svakog dana da te šetaju, pa onda nemate uvek financija da platite avion, nego morate kolima. E pa kad počnete dnevno da prelazite po 500.000 km u jednom pravcu, onda već tu se negde čovek gasi. E, najgori ishod moguće je da za nekim porodicama ta deca potegnu. Znači jednostavno da počnu da možda se prediju alkohol ili ne daj Bože da krenu da konzumiraju neke druge lake, teže zapravo narkotike, da bi ostali budni u celoj toj priči. A imao sam prilike da se srećem s nekim ljudima koji kažu, ma popio sam par lekova, mogu 3-4 dana da izdržim da ne spavam. E, ti tu sebe najviše trošiš. Jer onog trenutka kad se ugasi tvoja karijera... Da, kad ti samo više... da napomenemo, ti lekovi se ne prodaju u apoteci. Upravo. I dobre. Tog trenutka kad ti više njima nisi interesantan ili ono, tog trenutka tebe zaboravljaju i ti padaš i imate puno dokaza gde, kaže, najveće zvezde su... Pojela ga karijera, kao nije mogao da se nosi sa slavom. E, tu je mnogo bitno. Naći taj balans, da vi uživate, da na neki način, da vam malo treba da uživate u životu. Znači, nije tačno, deki, ono kad kažu nije znao šta će s parama, nego nije znao šta će od umora, kako da se organizuje, nije znao šta će od nemanja para, pre nego šta će od toliko para. Znate šta, u bilo kom poslu, ako previše znate, onaj ko vam je poslodavac, neće vas pustiti da odete tek tako. Bilo šta da radite. Ako ste dobar knjigovođa, neće vas pustiti. Ako ste dobri u prodavanju magle, neće vas pustiti. Tako i u muzici. Ako ste dobri, oni će se truditi da vas što više iskoriste. Tako. Da. I naravno, vi automobil kad vozite, kad ga istrošite, skroz vi ga prodajete. Ne čuvate ga za neku uspomenu ili se ono, budete vezni za njega. Jednostavno idemo dalje. Ulažemo novac u neke druge talente. Sad smo malo otvorili širu priču. Ne bih želeo da uplašim svoju tu decu, ali samo da malo stavim malo uzvičnik na svaku... Dobro, ali ti sad kad sve to znaš, da li bi ti pustio svoju decu da se takmiče? Pošto ti imaš neko znanje koje drugi roditelji nemaju. Da, pa možda im daj. Znanje i malo to iskustvo 20-godišnje gde zapravo možda bih... Muzika je fantastična stvar i da me neko pogrešno shvati, ne žalim se ja što se bavim ja ili što se ta deca bavim muzikom. Samo, kažem, bitan je cilj na koji način žele. Od samog starta ja sam želeo da leto provedem na moru i tako sam i birao takve svirke po nekim hotelima da sviram po 2-3 meseci i meni tu bilo uživanje. Apsolutno zarada je skroz drugi plan. Jer jednostavno i samim tim što ste na moru i uživate sa dragim ljudima, valjda to ima neku svoju cenu. Pa kad dođe zima, Koponik, već 10-12 godina sam gore, u hotelu Grand sviram, poslednje vreme Mećava, jednostavno uživam u skijanju, volim da odradim posao 2-3 sata uveče i da celog dana posvetim. Mnogo lepo ti baš spojiš, lepo i korisno. I recimo, ako neko tako prepozna sebe i prepozna muziku, da može i na taj način da se radi, nije samo poenta doneti novac. Jednostavno, treba napraviti da se uživa u životu i sa malo novca, odnosno da kroz neku tu kompenzaciju, da mi kao nešto sviramo, a dobijemo užitak potpuni. E, tu je recimo okej, ali ako bih sad jurio, ja mislim da sam jurio i narodnjak i da sam jurio ono što se kaže bakšiš i da sam jurio sve te svirke koje su mi se nudile, mislim da bih odavno već prestao se bavim muzikom jer bi me to pojelo. Ja i ovako ove sede, što bih rekao, ali svako sam pošteno platio
puno je to, puno je tu, da kažem, problema u večernjim satima. Kad su neke dnevne zabave, neke te... A kako čuvaš glas? Ako imaš danas nastup, sutra, pa preko sutra, nekad se žali ovi baš ultrapoznati pevači, kažu, puko mi je glas, ne mogu, ne znam kako ću večeras da rastu. Šta ti radiš u tim trenucima? Kako se lečiš i kako čuvaš svoj glas? Za glas meni je najbitnije da imam dobar san, da mogu lepo da se naspavam i da, da kažem, tih par sati, 6-7 sati da mirujem. Posle toga je sve okej. Ali ako dođem ujutru 4-5, pa imam dnevnu svirku, pa večernju spojenu, pa sutra dan ponovo tako, tu vam ne može ništa pomoći za glas. Možete vi da se štedite, da ne pijete gazirano, da ne pijete hladno, da ne pijete, ne znam, sokove, one gde vam se lepe glasne žice. Jednostavno, uvek treba, ja volim, recimo, beli slez malo da ponesem, pa da uvek malo kao da mi bude vlažno grlo, u smislu da ne, baš ne bude suvo da, da treperete glasne žice, pa da se habiju, tako reći, brže. Da. Jednostavno, da to uvek, da kažem, onako teče kao podmazano. Tako, ali mislim da je san najosnovniji. I naravno, prilagoditi, ja sam to savjet svim pevačima, prilagoditi tonalitete, odnosno te intonacije svom glasu, a ne juriti neke visine. E pa sad, deki, za to treba imati znanje. Čuj, molim te, prilagoditi tonalitete glasu. Ma nije, to se osjeća. Pa to se osjeća. Ja sada, ako nikad nisi pevala, sada pustimo dve matrice različitog tonaliteta. Da. Samo ćeš osjetiti, rećeš, ovo mi je naporno, ovdje mi prija. Kao što sada u razgovoru vodimo nekim intenzitetom i tonalitetom i intonacijom ovaj razgovor, ali ako bismo pričali nešto previsoko ili preduboko, to bi nas zamorilo. I onda jednostavno samo prati svoj organizam. Bitna je tehnika i disanja. Lepo kažu, prati bebu dok spava, kako ona diše kako odavde iz stomaka, tako i on. Znači, ne treba odavde nešto ono vazduh pozivati da, pa da izgrla. Jednostavno, pusti, samo uživaj i mnogo je bitno i repertoarski da ti uživaš u toj pesmi. Ja, naravno, neverovatna stvar, ja kad pevam neku rock muziku, to je zbog nekog malo onakog jačeg intenziteta. Zbog onog pevačkog gruva. Upravo, da, to da, tu da, mi malo, recimo, zasmeta. Dok, recimo, s druge strane zasmetuju mi neki narodnjaci koje ne volim. I onda mi mučno dok ih pevam. Ta 3 minuta traju kao 6. I nikako da se završi ta pesma. Moraš da ih pevaš zato što je pesma hit, ali mi ne prija i onda zapravo tu si osjeća onako malo da, da štedim sebe ili da, da se malo više trošim na takve neke stvari. Ali kad pevam ono u čemu uživam, onda mislim da i sa glasom nema problema. Ali publika uvek, kao u fudbalu, što kaže, publika je 12. igrač, tako i ovo, publika je nekako uvek one sledeće član koji ti da dodatnu energiju. Znali smo da mrtvi umorni dođemo, recimo, na neku svirku, a da nam bude najbolja atmosfera i da uživamo, jeste posle par sati duže se možda odmara, ali nam nekako daju snage da sve to izgleda. Pošto dosta putuješ po Srbiji i sviraš po mnogim gradovima, da li si možda stekao utisak kako u nekom gradu su ljudi baš meraklije, baš vole da daju za muziku, nekako poštuju muzičari? U kom gradu je Milina svirati? Ne zvučim sad onako kao da se Nišlijema sad nešto tu... Dobro, posle Niša, ajmo tako. Ali zašto mi je ovde? Ajde da krenemo prvo zašto mi je ovde najbolje. Zato što ovde na svim svirkama, ja mislim da, bez obzira da li su to privatne zabave ili neke zvanične, ja mislim da na svim svirkama bar pola ljudi poznem. I onda mi je mnogo lepo kad sretem neke ljude koje nisam duže vreme sreo, da njima pevam, ili mi je čak isto lepo kad neke ljude s kojima se stalno družim, da i sa njima podelim to veče, i onda mi je mnogo prijatno da pevam. Novi Sad, Beograd, se neverovatno dijametralno razlikuje od Niša. Gore nekako u Beogradu, naročito kao da imaju kasno paljenje, kao da sve to kao krene u početku par sati, lomim se, tražim jedno, drugo, treće, nikako da pronađem šta zapravo njima treba. Dok kasni, kad se oni opuste, onda to posle kreni i bude fantastično. Novosađeni, makoliko rekli da su oni malo usporeni, kod njih mi pa nekako najviše prija. Nekako kao da znam tačno od samog starta, krenemo im pesmom od Banata prema Sremu, Nisko oblaci, ravno, nigde brda, sve je ravno. I nekako odmah kao krenemo. Mislim da mi je Novi Sad onako najpribližniji i ta gore Vojvodina za atmosferu. Mada se ne žalim, ovdje jug je super temperamentni ljudi, odmah na prvu skaču bez obzira, čak i neke ljude koje ne poznajem, super se provedem uvek i kažem, najviše volim da sviram u Nišu. Jasno, je li ima neka interesantna anegdota sa snimanja? Šta se sve događalo? Vi ste muzičari svašta vidjeli i kroz svašta prošli. Pa, ma, kažem, to je sad, znam da traje emisija 30 minuta, ali kad bismo pričali o svim anegdotama, ja mislim da je svaka svirka svoja priča. I zapravo negdje mi je krivo što nisam neku svesku onako otvorio. Imam jednu svečicu gde pišem sve svirke, od prve svirke do ove posljednje koje smo imali, recimo, juče, gde pišem tačno kako je bilo, koja ekipa bila. Ozbiljno, vodiš dnevnik? Vodim kompletan dnevnik, verovali ili ne, ja mislim da mi je to već 15. sveska koju imam. Da ti to da objaviš? Pa može da se, može i to da se uradi, jer tu sam pre svega pisao kakve su svirke bile, kakva atmosfera, šta je u tom trenutku bio hit, da li smo uživali, da li nismo, jer zapravo
puno ljudi se ponovo vraća kod nas, zove La Campanelu, pa jednostavno kad vratim film kako je bilo pre godinu dve, onda vidim tačno da li mi se isplati da sviram to, da li bih želeo, da li sam negde bio možda maltretiran od strane nekih gostiju da im nije prijelo. I na neki način onda tako i... Vidiš to, baš dobra ideja. I to je meni interesantno da mogu da... Ja ću tako za svaku emisiju da zapišem kakav je bio gost, da li mi je prijao, da li me maltretirao. Najnovije, recimo, anegdotica sa... Nije sa svirke, ali sa jednog telefonskog razgovora zove čovjek i pita da sviramo, kaže, moje deca... zapravo sin, oduševljen je vama, kaže da ste super band, ja nisam, kaže, imao prilike da vas čujem, ja sam malo stariji, ali, kaže, želim da vi svirate njegovu, ne znam dalje, svadba, šta je bilo već, ja mislim da je svadba, i, kaže, ja poštujem njegovu odliku i njegove buduće suprotnice to sviđa, kaže, jedno, gde možemo da vas čujem, ja kažem, izvinite, koje ste godište, kažete da ste stari, ali po glasu ne bih rekao, kažem, ja sam star 73. Kažem, pa ja sam 74. godište, sigurno smo se negde upoznali. On kaže, pa ko je to band La Campanela? On kaže, upa, u moje vreme bila jedna La Campanela. Ja sam kao, bila jedna, rekao, to smo mi kada kažu mladi, rekao, ja sam ubacio, recimo, mladu pevačicu i ona nam je donula tu mladost sa nekom novom generacijom da možemo da pariramo i da pratimo, ali eto, to naše iskustvo. I onda kad smo krenuli u razgovor, kasnije se ispostavilo da smo se mi i sretili na nekim svirkama, ali čovek nije uopšte imao pojma da ta La Campanela od pre 20 godina i dalje funkcioniše. I meni je to, recimo, bilo jako interesantno. Vole vas i mladi i stari ti kao 73. stari. Mnogo je bitno, ja kažem, u poslednje, ranije kad smo svirali, nekako na prvu loptu, kako krene svirka, ma svi su nekako odmah na prvu loptu i ustanuju da igraju i da se veseli i sve je to bilo nekako mnogo. Da li je se to bezbrižnije živjelo? Ovo je sad neki stres koji se uvukao u svaku poru našeg života. To hoćeš da kažeš, niko se ne mrda. Vi napravite super atmosferu. Tu je jedan drugi problem. Nije njemu sad problem što mi, da mi negde grešimo. Ja gledam kad priđu par puta pa kažu, ej, vi super ste samo takvi ljudi. Ali, on dođe, recimo, privatna zabava u pitanju, potrošio je sam novac da kupi garderobu, potrošio je na poklon sve. I onda se smorio, ja da ne igram. Taj čovjek je u minusu, verovali ne. Znači, on ne može, on nije onda da mu je raspoloženje nula. Ne, on je u minusu i on stao ovako i razmišlja. Kaže, šta mi je trebalo ovdje da dođem? On mene ne čuje uopšte. On mene vidi da sam tu, da ja pevam. Da. Onda jedna rakica, druga, treća, malo se opusti, kažemo, dobro, nije sve tako crno, ajde imaću da sutra nešto. I onda kao, brati, počnemo muzika i tek onda ja krenem da ga veselim. To je neverovatna stvar. E, tu mi je recimo veliki problem. Kad bi se lepše živalo, kad bi svi ljudi imali malo veći standard, ne da rade za 200 euro, 250, naravno ovo sad pričamo, bez ništa ne mogu da im pomognem. Takvi smo, u takvoj smo zemlji, šta da radimo. Ali kad bi su malo bolje svi živjeli, onda bi i muzičarima bilo mnogo lakše. Ne pričam sad o novcu koju ću ja zaraditi više ako oni imaju novac, ali bar da dođu malo raspoloženiji. Zato ja svirke, recimo, kada... Ma, deki, znaš kako, ja se negde možda i ne bi baš mnogo složila s tom, zato što na svim tim proslavama ljudi kad dođu, nigde se ne vidi ko tu radi za 150, ko za 1.500 evra, zato što se svi ljudi nose kao da mnogo lepo žive na tim proslavama. I svi su obučeni jako lepo i nasmejani i ti uopšte ne možeš da primijetiš ko sutra nema da jede. Ali, veruj mi, ne mogu svi da glume baš tako. Ima par, znam ih tačno, mislim, kažem, dugo sam u ovom gradu i svi se poznajemo, tako reći. Naravno, to je društvene mreže, ja u drugi profil imam sa po 5000 prijatelja, već nekog moram, žao mi da brišem ljuda, žao mi pa i da otvaram treće, ne mogu više da vratim gde, ali hoću da kažem koliko se sad svi poznajemo, sretno mi ljudi, pa kažu, znamo se, kao, ja ne, kao, prijatelji smo na fejsu, ma, okej, ali jednostavno, svi smo tu, međutim, nije svima baš tako lako. Dođu, kad su zabave tipa, mi sad sviramo u Banovini, recimo, evo, pala mi na pamet kao jedan objekat gde sam često je volao da sviram i volim da sviram i sada, i tu kao žurka La Campanela, dođu ljudi da se provesele, dođe od starta, ali kad neko dođe pozvan gde zapravo žali što si ga uopšte pozvao na rođendan, na svadbu, žali pod navodnicima u smislu teška moja finansijska situacija, e, tu je problem. Ne mogu oni baš svi da odglume. Tek kad malo popiju par pića, onda tek se opuste. Recimo, u poslednje vreme, izvini što te prekidam, hvala ti što si došla kod mene u emisiju, pre svega, nisam ti se zahvalio. Doći ću ponovno. Dobro došla. U poslednje vreme najčešće radimo 18. rođendane. I recimo šta je tu? Tu je pa interesantnija druga priča. Deca, dokle god im traju baterije, a traju Boga mi u poslednje vreme izgleda duže. Jeste, pa oni se naspavali, spavali 15 sati. Oni kuckaju prvih sat vremena, to su poruke, to su selfie, to je ona neverovatna stvar. I njih isto je teško podići onako od samog startu. A kasnije kad to krene, posle se svi slikamo, posle svi, pa onda
ispadne, mislim, ono jedno, da kažem, bez obzira što je 50 ljudi na svirci, ja mislim da u tom trenutku 1500 znaju da mi sviramo, jer su to odmah postavljene slike i snimci na društvenim mrežama i svi prati koliko puta mi kao, gde si u tom i tom hotelu i tu si sviraš tom i tom, nekako smo sad svi povezani. Pretpostavljam da su se mnogi smuvali dok si ti pevao, ali pošto kažeš da znaš ceo grad, isto tako je velika verovatnoća da su mnogi i prevarili svog partnera dok si ti svirao. I to znam, i to znam. To. Ne kažem da si ti kriv. Neka mi se jave svi oni koji znaju da ja znam. Jesi li to viđao? Pa znaš kako, ajde pričamo prvo o tom muvenju. Pre 10-15 godina repertoar je bio takav da je mnogo lakše bilo prići curi. Tad su bile popularni. Crvena jabuka, Plavi orkestar, Dino Merlin, Čovor. Dobro, tad je bilo dodirni kolena, to bi baš volela i išla lakše. Tako je, ali tu sam tekst, recimo, ja koliko puta se desilo, pa ja poljubim, dotaknem usnem i u tom trenutku padne i poljubac. Da. Ja sada, koje su pesme? Moja draga i ja i gajba puna piva. Ne znam šta će on tu da radi. Da. On poteže za pivo. Znači, sad su tekstovi takvi da, da nemam prilike često da vidim baš na licu mesta da neko priđe da zapleše. Nekako su svi ti ritmovi kao da preskače CD ono ranije što je bilo. Znači, sve vreme od početka do kraja. Tako da tu nisam baš nešto mnogo sad bio očevidac svih tih novo nastalih veza. Ali, interesantna priča, ako se vratimo par godina unazad, zapravo par desetina godina unazad, ljudi koji su se na našim svirkama upoznali i kasnije zasnovali brak i porodicu, recimo, svirao sam im svadbu, pa sam im svirao recimo rođenje ili prvi rođen dete. Znate li ko je sad meni zadovoljstvo kad oni meni kažu, ej, 18. rođena da sviraš mom sinu, tako nešto. Pa to je neverovatno lep osjećaj, ali u poslednje vreme, to kaže, meni su godine malo sve to stigle, pa na neki način je to stasom. Kako si ti ušao u moju emisiju, kako ćeš izaći iz nje, mislim, što se tiče razpoloženja? Ja ne planiram da izlazim, ja kad te vidim, meni je već lepo, tako još ovako kad pričam o osmeh, imaš fantastičan osmeh, lepo izgledaš, lepo vodiš program, to smo pričali i prošlog puta kad smo se sreli, tako da je meni od samog starta već prijatno. Dobro, kaži mi za sam kraj, šta je za tebe sladak život i da li ti već živiš jedan sladak život? Pa živim svih ovih godina. Kako ti izgledaš, šta je to sladak život? Svih ovih godina. Pa sladak je život, eto, opet se vraćamo na priču, sve ono što to okružuje i u čemu ti uživaš. Ne možeš ti da pojedaš sladak kolač, tako da bi ti da bi zasladio. Nekad i limunada bez šećera može da bude slatka, ako je popiješ u društvu voljene osobe ili u društvu dobrih prijatelja. Pa čak i da ti zagorči u trenutku, možda to ispadne posle kao dobra priča, pa se vratiš na tu anegdoticu ili tu priču. Pa, evo, recimo, meni je svaka svirka, recimo, slatka. Zašto? Zato što vidim nasmejana lica, recimo, vidim lepo raspoloženje u bendu, vidim jedno lepo druženje i to je meni sladak život. Ma koliko ja promenio dve košulje u toku svirke, evo kao što se sada znojim ovdje kod tebi u emisiji zbog ovog solarijuma, tako i na svirkama. Ne bih nikada dozvolio sebi da ja svirku odradim, nego dam maksimum, uživam i kad se završi meni je to slatko bilo sve. Znači, svi zadovoljni, svako te pozdravi, razmenješ brojeve telefona, vidimo se tad, vidimo se sutra, preko sutra i meni to sve slatko. Eto, to možda nam bude jedna preporuka za večeras. Svi koji su sada u svojim domovima, negde oko 21 čas i nešto je, možda da nastave dalje putem muzike, putem nekog benda, neke svirke večeras, da se malo oraspolože, da ne kukamo kako je sad mnogo toplo, jer ćemo u decembru da kukamo kako nam je svima mnogo hladno. Hvala lepo na večerašnjem gostovanju. Baš sam imala želju da te ugostim, zato što uglavnom kada te zovu emisije, zovu te baš iz tog razloga da podigneš atmosferu, da uveseliš goste i da otpevate po nešto. Ja sam sada želela da te vidimo iz nekog drugačijeg ugla, da vidimo kako izgleda tvoj muzički život onako iza zavese, da nam nešto ispričaš što nismo znali. Nismo stigli ništa lepo da popričamo, ipak je 20 godina bavljena muzikom. Dobro, za početak, ali ovako, neka bude pa kad prođe jedno 5-6 mjeseci zašto opet. Neka bude 1/10 gostovanje. Da. Može tako. Hvala lepo na večerašnjem gostovanju i izdvojenom vremenu. To je bio Deki La Campanella. Hvala vama na pažnji. Vidimo se narednog četvrtka u 20:30. Tu je i repriza subotom u 15 časova. Slatke snove sanjajte. Pozdravlja vas Ana Aranđelović.